Ne znam te tako, kao pa znam da tako si... Će šutno stop, glavu dole. Kaže, ne, prekini to da radi, prekini to. Ne može da to je kontrola katastrofa. O, ne smiješ da radiš. Ti se kao nešto pobegla tamo? Ne, nezgodno mi je to, majke. Escobar. Escobar. Ja sam vodila njegovu Facebook stranicu. I bilo je devojke, devojke mu šalju, jo, ti si sladak, jedna kao hvala, ljubim te, ja samo šaljem njegovo ime. To je druga stvar. A ovo je nešto sad ja sam kako ga kome šalju, ja sam da se vide, znaš. Da idu na Happy Meal. Ja sam El Chapo. Ja nisam bila ljubomorna, pa ne znaš šta je, možda bolje da budeš odlična. Ne, ja nisam. Ja jesam, ne, ja sam ljubomorna. On ima potpuno slobodu, možda to bila greška. Idemo s Ilikom pre 4 evra. On je već rekao koga da obično su svog Instagrama. Slobo, brate, slušaj mene, kad odiš na nastup, znaš kako se to radi. Odradiš dva boka i kući. Naravno, ne, nego čovječe sa njim, neće mi moći da... Pa nije, nije to to, veri mi, neće mi se... Ili će moja valja dite sa njim da ga volim, da mi kući kući. Ne, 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 Slobo, znaš šta je? Slobo. Jo, srećo moja, hvala ti Bože. Završavaju odmenje stvari, Slobo. Čekaj, Andrija, fin dečko. Slobo, pauza, ajde, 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 Pablo. Zašto jednom ne pustiš da te našminka Teodora, Luna, neko da... Nemo, ja molim, ne znam sebe da... Neko da je to Kija, ne znam, ja, ne znam se vidim. Ne znam se vidim. To sam da stoji maskaru. Žižo, da mi ovo. Gdje te Žižo došli? Mnogo si mi piš. Ti si malo tašaktovni. Pusti joj na miru. Ne, stavno, da ti to bude malo... Da se ti ribe ružne po sve. Make-up da ti bude malo tamniji. Udari ga se na... Pa meni je belo mi te, ne mogu belo je obraz... Ne može im bude brown. Kraljevski, kraljevski krvi, plave krvi, je li tako? Meni belo lice ne može bude brown.